Ću kući kad je prazna, jesena, ta ću sam Evo imam, može još jedna boja. Može jedna boja. Ajde. Ajmo jedno. Još jedno. Ali, i hoće još jedno, ne samo vi. Može. Nego sve što vas ima, alo, gledaj publike. Da ti se približi, srna moja malena. Može? Još slabanje jebe. Alo. Ajmo. Da ti se približi, topiš okadava, a te nežno poljubim, ti sada. Kad te nežno poljubim, ti sada. Srno moja malina, od anđela stvorena, boli tvoja oka dva, srno moja Ajmo još jednu, vi. Šrna i Frančina pada.